Ma ovo, se jedna Milica priča. Neću više ni jedne da se držim. Milica je jako naivna, ona ne umije da igra igru. Što se nasmeo kada je rekla da nije sposobna za igru? Zato što je ona jako naivna, neiskvarena. Ne znam kako da je definišem. Aj, ti si rekao, ti si slobodan. Uglavnom, pre svega, ja to... ne. Pre svega, ja znam Marku da je Marko... I tekako ono mi je da igra igru to, možda priča nekome drugo. Možda nekoj djeci tamo ono do 10 godina. Pa vidiš da mogu. Ali ovim ljudima vjerovatno nikom. Ne možeš hoće da pričaš da ti ne umiješ. Nisam ni pokušala s ovim ljudima. Umiješ i tekako da igraš, samo pitanje ćeš ili nećeš. Druga stvar. Pa ti si ti taj rekao koji juče? Ja sam njoj prišao kao i svakom, mislim nisam nikome prilazio. Normalno je, rođendan mi je, sad ne znam s kim da sam u najgorim odnosima, s ukobima kako god. Svako je dobrodošao, tu smo, gdje smo, svako je da se počasti, kako god ima sve da se podijele i pojede i popije, najnormalnije moguće. I njoj sam tako prišao, pitao će li dođe, neće, kao neću, ne želim da budem povezivana s dva muškarca. Ne želim. Sad čujem priču, ovo što je rekla Filipu, da ona će da dokaže njemu nešto. Da je meni to rekla, skinuo bi kapu, riječ jedno progovorio ne bih. Ali ja neki način... Ma nemoj ti da pričaš šta bi, šta ne bi. Nema potrebe. Ti si prvi rekao, ja sam... Slušaj, ja vrlo dobro znam, Marko, da ti neke stvari radiš namerno, znam i s kim radiš namerno, uopšte nije smešno. To si juče rekao i na radiju. Pa ja sam slobodan, dečko, ja mogu da se igram kako ja hoću. S kim radi namerno? Mene voli kurac, razumeš što to radi? Zato i ne shvatam ništa ozbiljno, ni tvoj interes. Čekaj, stani, samo jedna stvar. Dve nedelje u nas. Ako si njemu rekla... Milice, ako si njemu rekla da želiš da mu dokažeš... Ne, nego radi ovo namerno, meni hoće da dobaci, da mi priđe. Ja sam slobodan, dečko, ja mogu ovo, ja mogu ono. Ali ako tebe zanima, Filip, što reaguješ uopšte na ovo na ovo? Šta se brigaju da on tera inac nekom tamo? Da, ali ja, na primjer, iz... Ko se tebi sviđa? Filip. Koji će te voli kurac za sam ovaj narod ovdje? Voli me kurac za sve. Pa što im onda prilaziš? Ja prilazim. Kad ti priđe, kažem jebi. Ja ne mogu da budem prema nekom odvratna tako s kim sam, eto... Bit kurca! Imala nešto! Ivana, još jedna stvar. Ja sam, na primjer, ja sam da mensu mene najviše, najbolje moguće. Pijevamo, igramo ono nešto, pijevamo. Dalje pričamo o tome sve najviše, neću da pljujem po nekom, kada čuva Filipov glas i nešto kao sjede iza mene. Znači, konstantno na dvije lopke igra. Pa moji, ljudi, ajde, pustite to! Samo sekundu! Evo, čuj, Miđe, sekundu! Sajim, smula se s njim! Ti samo reći! Ja mu ne možemo dogovorila da meni Pilipov priđe! Evo, sam evo! Ti me ispravljaju pogrešno! Posle žurke, kad nismo dali nikome da spava, mislim, bili smo veseli, malo smo popili, i ja je zovem, ona dođe kod mene, ja je namjerno sjede na nogu, to ona sjede i čuje Filipov glas ili vidi da on ulazi, ona sjede iza mene, kao ne, ja ću ovdje. Ne, ja nisam htjela da sjedem, nemoj da upam duhu. Nije tačno, u tom momentu nije tu bio. Džaba, ali nemoj ti da budeš govno, nemoj da lažeš sad. Prema meni nemoj da budeš govno jer ja to nisam zaslužila. Sve vreme sam se sklanjala. Tad Filip tu nije bio. Evo, Bebica je bio tu, Mikica Filip. Kad si me uhvatio za vratim, evo, matora kaže, upuši ovo je bio. Nemoj pričaš tako. Ne, Filip je ovdje pričao sa Zvezdanom i Ana Spasović je sedela. Što sam lagala? Ja sam, više ne lažem, iskreno pričam sve. Pa onda priča iskreno, nemoj da si govno. Evo najiskrenije sad. Evo, nemoj da si govno i da me tebe ne budem bez obraza prema njegu. A stani, objasnim jednu stvar. Matora kaže, da mi se kaže. A da prebaci mi da budem isto govno kao i prema ovim ljudima ovde. A dobro, ja ću biti onda još veće govno. Milice, veće govno od mene ne možeš da budeš, to moraš da shvatiš. To teško, to se slažem. To teško, tako da nemoj da pokušavaš da radiš. Toliko ne može. To je bespotrebno. Gledam da budem prema tebi okej. Radiš neke stvari. Namjerno mi se smeju. Milice, jel tebe nervira to što ti Anita odala da je uhvatila Markove poglede prema njoj? Ne bre. Ko? Nisi zbog toga pogledala. Ne, majke mi. Dobro. Anita. Isto u kazinu na vratima. Ivana. I Anđeli je rekla, ljudi, nemoj se pravimo ludi. Da dižem sve doge. Ja nema, mene to ne interesuje. Tako je. Šta Marko radi, suza ti jebem. Ej, ceo Filip je bio bilet. Dopisivali se, čuli se, ne hteo, rekao je sam da je dva puta izbjegao, ona igra igru, devojka ima pravo, imaš pravo, rekao je sam. Ja ne želim da ispadne, samo malo, stani sekund. Jasno si, ti si meni jasna. Kao da, a ti si meni jasna kao da. Vidi Ivana, ja njom, ne može mene niko staviti reč u ustane, Zorica niko, ja sam. Kako vi na to, Aleksandri, ti ja sam igra? Mogu nešto da kažem, bok te. Ti si
prva gurnula. Alo, lopačo, mogu nešto da kažem? Ja sam ti napolju da se vidim sa njom i ovdje da imam nešto sa njom. Ljudi! Ja sam vrlo jasno i glasno rekao. Da, meni se ona isvidjela i imala mi je to nešto i htio sam. I eto tako, ne mogu podnesti ovakve stvari, ovakve situacije i dozvoliti sebi ovo. Nije mi djevojka jasna. Da mi je bila malo jasnija, ja bi u odnosu bio jasnija. Područnija koji da poveruješ. Ja razumiješ. Sa nekada mi potiš, ustala rekla, njega volim, tebe ne, kraj. To i to me zanima, tako, tako i tako. Ne može meni doći i reći, e Marko, me tio poljubiti, ja se izmakla, makla se ovo. Ono kad ja naletim kasnije na momena gdje vidim da dečko priđe, sjedne, ona ga ne otjera, nego se smješka. Onda treću priču ovdje za stol. To je bilo u ponedeljak, utorak, ja sam rekla da se desim. Ona sve zna u danima. Same ovdje i drkate kuraca, onda vam je neko drugi kriv. I nemoj da ih histerišeš i nemoj da se svađaš sa mnom. Ja sam lepo rekla da bi letos dečko sam se izjasnio. Izbjegao sam dva puta, nismo hteli da se vidimo. Da je hteo, ne treba mu zadruga. On je izbjegao dva puta. Rekao je to. Rekao si... Ja sam malo vani za glavi ovdje, pa nisam izbjegao. Sada se smeje i drugačije priča. Ali ja nisam bila tako, ga sigurno... Ali mi došao. Čekala Filipa. Da nisi, ko kaže. Pa ko kaže? Pa ko kaže? Pa ko kaže? Nije, ali mislite da ga bi došao da je hteo, a ne ovde sada da pravi priču. Ali džabe, ja nisam kompleks, sada se iskompleksiram kao što si ti to meni rekao sada. Igraš dve igre. Milice, budi iskrena. To je mišljenje. Budi iskrena. A tvoje mišljenje mi je isto kao i mišljenje ovih ljudi ovde. Tako da meni ne može da utiče to ništa. Ja samo komentarišem tvoja dela, vi ste svi kao i ti za mene slučaj. Pitanje gledalca je ovako. Ja objašnjavam da sve to što ti radiš potvrđuje i dajemo činjenice i argumente da se ponižavaš. Dobro, šta je problem? Pa ponižavaj si dalje, molim ugo. Milice, budi iskrena. Pa i, jel si poludela? I, Milice, okej, možemo sutra i. Jel si poludela zbog toga što si saznala, što ti Anita rekla da je Marko tokom rođendana sve vreme gledao? Ne, uopšte, meni Anita to... Kako rođendan, ja nisam ni bila na rođendanu. Meni Anita rekla... Izvini, Zola, nisam znala da ne zna. Rekla mi Anita da je par puta uhvatila Marko. Ne, ne. Rekla je meni, do sad 15 puta da je gleda. Dobro. Da, to je meni rekla da je rekla kako Zoli, tako i meni da je par puta uhvatila Marko. Ali nisam znao da je govorila i Ivana, dok sam bila s Markom u odnosu kako sam bila, šta je se radio s devojkama, pa ništa. Kamo li ovo? Okej, otišli smo dalje, hvala ljudi. Pitanje za Miljanu ćemo da preskočimo, za Maju. Majo!